prelazimo na odlučivanje.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Protokola o izmeni člana 50a Konvencije o međunarodnom civilnom vazduhoplovstvu i Protokola o izmeni člana 56. Konvencije o međunarodnom civilnom vazduhoplovstvu, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 137 poslanika, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Međunarodne konvencije o nadzoru i upravljanju brodskim balastnim vodama i talozima iz 2004. godine. Zaključujem glasanje: za je glasalo 138 poslanika, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Moldavije o međunarodnom drumskom saobraćaju, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 140, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma između Vlade Republike Srbije i Saveta ministara Bosne i Hercegovine o međunarodnom drumskom prevozu putnika i tereta.Zaključujem glasanje: za je glasalo 140, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma o vazdušnom saobraćaju između Vlade Republike Srbije i Vlade Kraljevine Maroko.Zaključujem glasanje: za je glasalo 142, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma o saradnji između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Turske u oblasti urbanizma, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 140, protiv – niko, uzdržan – jedan.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma o vazdušnom saobraćaju između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Tunis.Zaključujem glasanje: za je glasalo 141, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog odluke o obrazovanju Komisije za istragu posledica NATO bombardovanja 1999. godine po zdravlje građana Srbije, kao i uticaj na životnu sredinu, sa posebnim osvrtom na posledice koje je ostavila upotreba projektila sa osiromašenim uranijumom, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 156 poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, jedan poslanik nije glasao.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o davanju saglasnosti na Finansijski plan Agencije za energetiku Republike Srbije za 2018. godinu, u celini.Zaključujem
Zaključujem glasanje: za je glasalo 137, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izmenama Odluke o utvrđivanju sastava stalnih delegacija Narodne skupštine Republike Srbije u međunarodnim parlamentarnim institucijama, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 136, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izmeni Odluke o utvrđivanju sastava Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 136, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Zahvaljujem svim poslanicima koji su učestvovali na glasanju i nastavak sednice u ponedeljak u 10.00 časova raspravom o amandmanima na predložene zakone.